Finansijski kao i plan rada mesne zajednice Stara Pozava usvojen je jednoglasno. Odlukom o budžetu opštine Stara Pozava za 2017. godinu mesne zajednice Stara Pozava odobrene su sredstva u istom iznosu kao za prošlu godinu, 20 miliona dinara. Na izvršnom odboru smo imali predlog, usvajali smo predloge finansijskog plana i rada mesne zajednice koje smo prosledili i usvojili na savetu mesne zajednice. To je finansijski plan koji je 20 miliona koji je usvojen i koji smo već dali predlog, tako da nam je to usvojeno, nismo ništa menjali ni od prošle godine. Shodno sredstvima radit će se po prioritetu. Jedan od njih je nastavak čišćenja kišnih kanala. Prošle godine smo radili ovde ispred pošte, Branka Radičevića, Karađorđe ulica, sada smo stavili centar sam Stare Pazove, to je ulica Svetosavska i Ćirila i Metodije. Imamo ispred Doma zdravlja, znači u Hurbanovo, imamo, to su poklopci, to su betonski poklopci koje su negde dotrajali, neke treba promeniti, presložiti, očistiti, tako da to je jedan od radova. Onda ćemo da imamo do Kertes vodu, bunar, znači uredimo malo oko njega. Nismo stigli prošle godine, tako da ćemo to u ovoj godini da uradimo. U planu je i popravka trotoara, postavljanje betonskih kanti za smeće i video nadzora u parku i na još nekoliko javnih površina koje su često mete vandala.